Poštovani gledalci, dobro veče i dobrodošli na kanal televizije Viktorija. Evo nas ponovo, družimo se u našem specijalnom izdanju emisije Studio koji je posvećen i dalje izborima. Kao što znate, izbori u Srbiji održali su se 6. maja, ali za neke oni još uvek nisu gotovi. Sa mnom u studiju ove večeri je Stevica Nazarčić, kandidat za pokrajinskog poslanika. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer. Eto, rekoh ja, još uvijek nisu završeni ovi izbori, tako da predizborna kampanja još uvijek traje, ali ja predlažem da ipak ova emisija bude malo drugačija u odnosu na sve one ostale koje smo do sada uradili. Ja ću to obe ručke dočekati. Sigurna sam da i vam onako posle ovih dva meseca priče i svega ovog da je već dosta, je li tako? Pa me zanima kako se sada osjećate kad je jedan deo prošao i... Za nas je prvi krug naravno bio samo prvo poluvreme i svesni smo bili činjenice da nas čeka drugi krug. Niko nije naravno gajio iluzije da se sad može odmah u prvom krugu osvojiti 50 i nešto posto glasova i da se odmah pobedi. Očekivali smo da ću ja, odnosno kandidat Demokratske stranke, biti prvo plasiran, ali smo naravno znali da ćemo imati protivnika u drugom krugu i očekivali smo odmah da kažem protivnika iz Socijalističke partije Srbije, jer se to otprilike već moglo naslutiti na osnovu nekih trendova pred prvi krug i na osnovu činjenice da je Srpska napredna stranka u Vršcu ipak slabije organizovana, manje bila prisutna u javnosti, manje bila prisutna na terenu i dakle zaočekivati je bilo da protivnik bude Aleksandar Jevremović. Tako da nije ovo sada ništa novo za nas i kampanja se nastavlja praktično istim intenzitetom kao i pred prvi krug, možda čak i nešto intenzivnije. Moramo naravno da ljudima pre svega objasnimo značaj tog drugog kruga. Neki naši sugrađani čak i ne znaju da se izbori za pokrajinskog poslanika održavaju dvokružno. Dakle, ljudima je potrebno to objasniti i naravno potrebno je ponovo predočiti javnosti, izborni program, sve ono što karakteriše našu politiku, eto, to je to. Dobro, vi ste naravno po tom pitanju i dalje aktivni, kao što ste rekli, ali mene sada zanima, s obzirom na to da sam rekla da će ova emisija biti malo drugačija u odnosu na sve ostale koje smo emitovali u toku predizborne kampanje, kako se Stevica Nazarčić, kao ne kao kandidat, nego uopšte ovako, kao građanin, kako se osjećate sada? Pa ja sam malo umoran, jer nije lako, naravno, raditi izbornu kampanju praktično negde od marta meseca, ali u suštini to je nešto na što sam donekle navikao. Znate, čitav naš posao koji smo radili 4 godine je uglavnom se sastojao od nekakvih svakodnevnih aktivnosti i stalnog kontakta sa ljudima. Ljudi dolaze i imaju gomilu problema, obično čujete vrlo teške životne priče i to naravno nije ni malo lako, ali prosto to je sastavni deo ovog posla i s tim smo se na neki način, na to smo se pripremili kad smo počinjali da radimo ovaj posao, svi mi koji smo dakle bili na neki način u politici, a naravno i ja. I znao sam da me ništa lakši posao ne čeka ni kao poslaničkog kandidata i odmah da kažem, ni sutra kada, ako budem bio izabran za pokrajinskog poslanika, verujem da hoću, isto me to čeka na neki način, tako da prosto to je to. To je cena ovoga čime se bavim ja i verovatno druge moje kolege koje su na izborima učestvovali u prvom ili još uvek učestvovali u drugom izbornom krugu. E sad, kako da vam kažem, trpe svi, trpe porodica, malo ste sa njima, nemate dovoljno slobodnog vremena, sve ono na što ste na neki način navikli, sada ne možete. Morate da neki put prilagođavate garderobu, iako vam je nije vam do toga, jeste. Prosto vam kravata uguši oko vrata, ali prosto to je nešto što mora da se radi u takvim okolnostima. Evo sad, konačno smo dobili dozvolu da se malo opustimo u drugom krugu, rekli smo, ne moramo baš uvek da imamo kravatu, možemo neki put i da se raskopčamo, i evo ja sad nemam recimo kravatu. Znači, to je ono što može da zasmeta. I
Pa ne znam, možda malo, ne mogu kažem da to smeta, ali izloženi ste stalnim pitanjima ljudi. Za ovih 3-4 dana od kako su se završili izbori, naravno pre toga su vas zaustavili s nekim drugim pitanjima, a ovih dana su zaustavili, a kako je prošlo, a koliko ste dobio glasova, a koliko je dobio tvoj protivni kandidat. I sad naravno, prosto morate sa svim tim ljudima da stanete, da porazgovarate, na kraju krajeva ide mi objasnite ono što ih zanima, sve ih zanima, šta se sad događa 20. maja, kakvi su to sad drugi izbori. Svi znaju otprilike za Tadića Nikolića, ali interesuje ih šta se ovde događa, zašto tu glasaju. I kažem, vi tu priču ponavljate i ponavljate i ponavljate i ponavljate. I to može da bude malo zamorno, ali kako da kažem, znamo da je to naš posao i prosto se trudimo da ga radimo što bolje i da ljudima, ajde, izađemo u susret koliko god to moguće. Dobro, eto, vi ste sad malo pre u nekoliko navrata i rekli kako to izgleda i šta vi sve radite, a mene zanima da bismo približili našim gledalcima, pošto obično političare gledaju na neki drugačiji način, međutim i političari su sasvim obični ljudi kao i svi ostali građani. Znači, kako izgleda jedan vaš dan? Pa, moj dan se još uvek, pre svega, možda, kažemo, deli na radno vreme, dakle ono vreme koje provodim u opštini Vršac i ja ću sigurno još otprilike 2 nedelje biti na ovoj funkciji na kojoj sada, sve dok se ne konstituiše novi saziv Skupštine opštine. Dakle, naš zadatak je sada da pripremimo konstitutivnu sednicu Skupštine. Čim se proglase konačni rezultati, mi možemo da započnemo sa tim pripremama. Dakle, imali smo izborni proces, nakon toga utvrđivanje rezultata, preliminarnih prigovore, sada teku rokovi za eventualno pokretanje izbornih sporova pred Upravnim sudom. Ako do toga dođe, onda ćemo sačekati još 48 sati da Upravni sud donese svoju odluku. Ako do toga ne dođe, onda će izborna komisija ovde moći da proglasi konačne rezultate i mi onda ulazimo u postupak pripremanja konstitutivne sednice, znači moramo da vidimo ko od kandidata sa izbornih lista dobija mandat, da se pripremi verifikacija tih mandata, da se naravno izvrši izbor odgovarajućeg rukovodstva Skupštine, predsednika, njegovog zamenika, sekretara, eventualno njegovog zamenika i da se na taj način taj prvi korak u konstituisanju lokalne vlasti ili lokalne samouprave, kako je možda lepše reći, ono lokalna vlast, malo meni ružno zvuči. Dakle, da se konstituisanje okonča i u svom nekom punom kapacitetu, za šta će nam verovatno trebati posle te konstitutivne sednice, verovatno još jedna sednica Skupštine. Dakle, ja imam još posla kao predsednik starog saziva i njega ću obavljati. Ostalo je, šta da vam kažem, i u to radno vreme, evo, kako vam kažem, znači, u toku ove predizborne kampanje, u to radno vreme obavljate nešto što je vezano za izbore. Neko kratko vreme budete kod kuće, to je možda nekih radnim popodnevnim satima. Ja imam i, nažalost, oca koji je u bolnici, njega moram da obiđem, pošto on boluje od Alzheimerove bolesti i ne može samo sebi da se stara, znači njega moram da obiđem, uveče opet nekakve predizborne aktivnosti i onda dođete kući negde oko 10 sati, onako što neko kaže isceđeni ko limun. I ako imate vremena za sebe ili za svoju porodicu, onda je to eto, neko vreme koje posvetite sebi, odnosno njima. Ja uglavnom se opuštam uz muziku koju volim da slušam i uz neke knjige koje su deo mog hobija. Ja sam, čini mi se, negde valjda i zapisano na nekom od sajtova gde su predstavljeni kandidati, da mi je hobi vizantologija i ja volim da se, eto, obično uzmem neku knjigu iz te oblasti i tako, čitam, prelistavam, malo surfujem po internetu gledajući šta ima novo u toj oblasti, eto, to je to. To je otprilike jedan dan Stevice Nazrečiće. Nemam vremena, da vam pravo kažem, nemam vremena da se bavim nekim sportom. Volim da vozim bicikl, recimo, ali sada zaista nemam mnogo, mnogo vremena za to. Uglavnom, morate svuda da stignete brzo, morate da s jednog mesta na drugo što pre dođete i za to je ipak zgodniji automobil od bicikla i eto, otprilike to tako izgleda. Eto, drago mi je baš da ste pomenuli da vozite bicikl, jer smo mi upravo pre nekoliko dana radili anketu na tu temu koliko je bicikl zastupljen u našem gradu i da li su Vrščani zaboravili na njega. I nije tako, Vrščani i dalje
rado voze bicikl. Pa to je tradicija Vojvođana, ovaj, i u mnogim vojvođanskim gradovima zapravo se bicikl mnogo vozi. Dobro, mi smo ravničarski deo, ravničarski region, Vršac malo manje, mi imamo mi onih ulica koje su na bregu, gde možda i nije tako lako voziti bicikl, ali jeste to u malim gradovima jako velika prednost. Ja sam uvijek u pričama isticao koliko je dobro organizovati dobro biciklistički prevoz u ovakvim gradovima kao što je Vršac, imati dobre biciklističke staze, imati dobru saobraćajnu signalizaciju za vožnju bicikla, jer to može da bude i izvestan rizik, znači krije u sebi određene opasnosti. Na kraju kraja treba raditi na edukaciji biciklista. Bicikl može da, znači, vozi svako. Svako ko nauči da se održava ravnotežu na dva točka, on počinje da vozi bicikl. A često nema dovoljno znanja o saobraćaju i možda ne bi bilo loše da se, ne, naravno, voditi nekakve ispite i dozvole, ali raditi na edukaciji. U tome se dosta radi u školama, ima tih takmičenja, provera znanja i tako dalje, provera poznavanja saobraćajnih propisa, ali bi to možda trebalo još malo bolje organizovati, uvesti kvalitetnije biciklističke staze, bolje obeležene. Mi recimo imamo dobro obeležene biciklističke staze na ove dve ulice koje su nove uređene, Bulevar Žaka Zrenjanina i Miloša Obilića, ali primećujete da ljudi ponekad ne koriste tu biciklističku stazu, nego voze po kolovozu. To je zato što ne znaju da je njihova obaveza da koriste biciklističku stazu i tu bi morali da radimo na tome. Da se ljudi upoznaju sa tim i saobraćajna policija takođe da ih upozorava. Ne da ih kažnjava, ja kažem, tu ima dosta i starih ljudi koji se prosto teško prilagođavaju novim stvarima, to treba imati u vidu. Ali raditi s njima, edukovati ih polako, uvesti kvalitetnu saobraćajnu signalizaciju, imat ćemo dobar biciklistički prevoz i možda čak, evo, ja znam u nekim gradovima, kod nas sada već u Novom Sadu to postoji, rentiranje bicikala za prevoz po gradu, da bi se olakšala komunikacija po tom užem centru. U nekim gradovima u Italiji, ja sam recimo bio u Raveni, čitav širi centar grada je zona bez automobilskog saobraćaja. U njemu postoji samo pešački i biciklistički saobraćaj. Biciklu možete potpuno besplatno da uzmete na obodima te zone koja je bez automobilskog saobraćaja, vozite se, znači u toj zoni su praktično sve institucije gradske, komunalne i tako dalje, obavite svoj posao, tu su na kraju krajeva shopping centri, obavite svoj posao, bicikl ne morate da vratite na isto mesto, ne morate da zaključavate ga, ostavite ga na nekom drugom parkiralištu za bicikle na izlazu iz te zone i tamo ga može opet uzeti kogod hoće. Ja sam se čudio kako to uopšte može da funkcioniše, kod nas bi te bicikle verovatno pokrali za 3 dana, ali interesantno, to tamo funkcioniš, radi. Ako radi tamo, ja mislim da može da radi i ovde, može da radi i ovde, jeste samo uz malo dobre volje i normalno malo edukacije stanovništva. Eto, lepo, čuli smo sad i neku zanimljivu priču koju nismo znali. Da sam se ne otvorio dušu u biciklizmu, jeste. Dobro, zašto da ne? Rekli smo da će ovo biti malo neuobičajena emisija u odnosu na ostale u predizbornom programu. Ali ipak, pred sam kraj razgovora, ja moram da vas pitam nešto vezano za predizbornu kampanju koja je trajala do izbora 6. maja. Ono što je obeležilo na neki način ovu kampanju jeste da je bilo dosta ogovaranja, dosta nekih tračeva i neistina iznesenih. To je za mene zaista na neki način bio fenomen ove kampanje. Nije bilo klasične negativne kampanje političkih stranaka. Znači, recimo, ja bar to nisam, bilo je one takozvane negativne kampanje na samom vrhu, gde su se najuticajniji kandidati u toj političkoj borbi na predsjedničkim, na parlamentarnim izborima govorili šta su radili ranije. Bilo je onih ružnih priča, ne znam, oni lepo žive, a vi, sedi jedan i tako dalje, pozivanje na to šta je neko bio pre ne znam koliko godina, šta je danas. To jeste jedan vid negativne kampanje. Mislim, ono što je mene fasciniralo, na lokalu toga nije bilo toliko od strane samih političkih stranaka, ali je grad bio preplavljen različitim tračevima, različitim anonimnim lecima, kojekakvim pamfletima koji su kreirani. Mi sad naravno ne možemo da kažemo od koga. Moguće je da čak i poneka politička stranka stoji iza toga, ali to zaista ne možemo da tvrdimo dok god nemamo neki opipljiv dokaz, ali za mene je bilo fascinantno koliko su ljudi
koliko je zapravo ova sredina bila lako prijemčiva za takve tračeve i koliko su ljudi se lako, lako primali tu priču o tome da se neko potuku u opštini, da je neko nekog razdvajao, da je, ne znam, neko ima silne milione eura koje je dobio, ne znam, Bog za koga, da ih je preneo na račun na nekoj strani zemlji. To je potpuno suludo, a neverovatno koliko je to ljudi bilo spremno da prihvati. Ja znam, po društvenim mrežama se to naročito brzo širilo, ja znam nekoliko ljudi koji su moji prijatelji, kako se kažu, na fejsu, jel, koji su podelili te informacije uz čak ponekad zlurade komentare. Ja sam se pitao, pa dobro, pobogu, mogli su prvo mene da pozovu, ne moraju da mi veruju, ali neka samo pozovu da pitaju da li je to tačno. Niko se čak nije ni setio da pozove, da pita. Svi su odmah počeli da tu priču prihvataju, koja je naravno, kako da kažem, ne mogu da nađem u ovom trenutku pravo reč, sumanuta, bukvalno sumanuta, da se, ne znam, neku potuku u opštini ili već šta, da je neko pokušao neko da razdvaja. Mene su čak smještali u bolnicu, pošto sam navodno dobio, znači, dotle sam da, dobio jak udarac u pokušaju da razdvojim, ne znam već koga. I sad možete vi da se pojavite tog dana na ulici, možete se pojavite tog dana na televiziji, da ljudi vide da niti ste u bolnici, niti imate masnicu ispod levog oka, mislim. I da, ali ta priča i dalje, ta priča i dalje kruži, i to je za mene potpuno fascinantno, pomalo i razočaravajuće kad je u pitanju kad je u pitanju naš mentalitet, ali Bože moj, to je ono, to je naš milje i moramo ga prihvatiti tako kako jeste. Pa ja se iskreno nadam da nećemo morati baš da prihvatamo i da će se to vremenom promeniti. Moram samo da kažem još jednu stvar. Znate, nije problem ako neko kaže da je Stevica Nazačić učestvovao u nekoj tuči. Bože moj, tračeva je bilo i bit će ih. Nije to, nije to za mene neki problem. Problem je kada vi kažete za nekoga da je, ne znam, uzeo neki veliki novac, da ga ima na nekom tajnom računu, na taj način vi kao da ste ga istipovali da bude meta možda nekoga ko sada više ne razmišlja o politici, ne razmišlja o tome da li je taj neko za njega, njemu simpatičan ili nije. Ne, to je čovjek koji ima puno para i kome te pare treba oteti. I ako se sutra dogodi da neko, ne znam, ljude koji su optuženi da su silan novac uzeli od ne znam već kakvih transakcija, potpuno opet sumanutih, ako neko odluči da njegovo dete kidnapuje, da ga uceni, da bilo šta uradi protiv njega, onda je za to na neki način, to za neki način krivi svi mi, jer se takvim glasinama nismo oduprli. I kažem, imao sam zaista potrebu da ovo kažem, jer mislim da je to ozbiljan problem, ozbiljan problem, ozbiljna stvar i ozbiljan problem s kojim se suočavamo i s kojim se moramo izboriti. Ja se nadam da ćemo i uspjeti da se izborimo i da ćemo nekako eto stati na put i tome. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Ja se nadam da vam je bilo prijatno u našem studiju, našoj emisiji. U svakom slučaju je bilo opuštenije nego inače i bez onih klasičnih političkih poruka. Ja mislim da je o tome sve već rečeno i da se Bog zna šta novo ne može reći. Zato mislim da je možda malo vreme i da ljudi u ovakvim emisijama da nas upoznaju i kakvi smo ispod tog pokrova, jel da, političkog, funkcionerskog, kakvog god. Jeste, i ono kako vas viđaju svakog dana. Jeste, kako nas viđaju svakog dana, kako nas viđaju na televiziji, kada se, jel da, svi ono ukrutimo, jel da, i počnemo da pričamo neke strašno važne priče. Dakle, jeste ovo što ste rekli, i mi smo obični ljudi i u principu živimo živote koji su vrlo slični životima svih ostalih naših sugrađana. Hvala još jednom na ovom gostovanju. Poštovani gledalci, eto, bilo je ovo još jedno izdanje, specijalno izdanje emisije Studio, kao što sam rekla na samom početku, malo drugačije nego ono na koje ste navikli. Ja se nadam da vam je bilo prijatno u ovom našem razgovoru i našoj emisiji. Bio je ovo Stevica Nazarčić, kandidat za pokrajinskog poslanika. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, naravno ostanite i dalje uz program Televizije Viktorija.